Bioskop Iskra i Mladost nekada su za Piroćance bili pravi prozor u svet. Posle godina krize, od trenutka kada je renoviranjem Doma kulture Pirot opet dobio modern bioskop, čini nam se da se naši sugrađani vraćaju u bioskop. Posle euforije za projekcije filma Toma, ogromno interesovanje vlada i za film Južni vetar 2 Ubrzanje. Mi smo imali Nečistu krv gde nije bilo veliko interesovanje, očekivali smo ga i nadali smo se da će da bude. Imali smo Jamesa Bonda gde je bilo onako relativno pristojno interesovanje, ali ne veliko. Naravno, film Toma je izazvao veliko interesovanje, što je iskreno rečeno i nas malo začudilo da toliko interesovanje bude, pa i mi malo dok smo se reorganizovali da pođemo, verovatno smo malo i krivi za gužve koje su nastale u prvim danima. Kasnije smo uspeli, ja se nadam da to malo ispravimo i da produžimo na kraju krajeva, da prikazujemo Tomu dok ne dođe poslednji posetilac koji je bio zainteresovan za gledanje tog filma. Mogu da kažem da smo za film Toma prodali 3000 karata, što je zaista izuzetan uspeh, pogotovo u ovom vreme. Mi smo morali da smanjimo kapacitet sale na polovinu mesta koje imamo, tako da kažem, zaista je bilo odlično. Za Južni vetar smo već očekivali da će poseta biti velika, zbog toga smo ga i uzeli na dve nedelje, zbog toga smo i omogućili da mogu karte da se kupi prvog dana za zadnji dan, za poslednju projekciju koja bi bila u ovom periodu, tako da nema velikih gužvi ispred bioskopa kao što je bilo za Tomu, ali svakako film je gledan. Do sada, juče prvi put od 17 sati projekcija nije bila skroz rasprodata, sve ostale projekcije su bile rasprodate onoliko koliko smemo karate da prodamo, toliko smo i prodali. Interesantno da rekordi po broju gledalaca ipak nisu oboreni. Mogu da kažem da unazad par godina najveće interesovanje je bilo za film Zona 2, verovatno i zbog toga što se to snimalo i kod nas, to smo imali nekih 5200, mislim, prodatih karata. Južni vetar je takođe bio interesantan publici, onaj prvi deo gde je prodato nekih, čini mi se, preko 4000 karata, i sad znači film Toma, a film Južni vetar tu je, imamo još uvek vremena, mi smo negde, čini mi se, na preko 2000 prodatih karata trenutno, tako da očekujemo da i tu bude 3000 i nešto gledalaca na tom filmu. I do kraja godine Piroćanci će moći da uživaju velikim filmskim hitovima. Na repertoaru će biti filmovi Boži čovek sa Mikijem Rurkim u glavnoj ulozi, Večni, Porodica Adams 2. Raspored emitovanja ovih filmova zavisići od tradicionalne revije malih pozorišnih formi, jer veliku salu Doma kulture koristi i Narodno pozorište.